Tvoja, ako pogodiš. 2.6. 2.400. 2.700. Ima ako pogodiš, tvoje je. Možda dve. Možda oko 2.000, da kažem dve. Svakaš 1.000, vrati, to je to. 1.800. Tvoje da pogodiš. 2.000. Kačas. To je to. I pozdrav svima ljudi, moj ime je Dejan. I ovo sam klipak ovdje u ruci imam stvari, a danas radimo jednu jako cool stvar. Znači danas ću da pitam ovdje ljude šta misle koliko koštaju ove ovdje stvari. Rampage mi je poslao milion toga ljudi, imamo u rancu kod kamermana, imamo tamo još milion stvari. Ja sad imam ovdje samo dve, ali poenta je da ljudi pogode tačno koja je cena i ukoliko pogode osvojit će baš tu stvar. E sad, imamo nenormalno puno stvari od tastature koja košta čak 8000 ljudi, to nam je bukvalo glavna nagrada danas. Tako da i sada nađemo prvog koji će možda da osvoji neku stvar ako pogodi cenu. Može. Ovdje smo sa Alekom. Pre nego što te pitam za cenu, moraš da pogodiš jedno pitanje u ovom kanalu. Koji je posljednji video koji je izašao na ovom kanalu? Najnoviji? Znaš? Ne. Čekaj. Bio je sedao mali desk na stolici, dobio si novu stolicu. Novi monitor. Jeste. Dođi sad i vamo. Izvini, ti nisi osvojio. Drugi put. Okej. Ti si pogodio šta je bio posljednji video. E sad, ovdje imamo Miša. Ako pogodiš koja je njegova cena, osvajaš ga. I ti sad pogledaj ga, pogledaj kutiju, pogledaj sve. Ako pogodiš koja je cena, možeš da ga osvojiš. 6.000. 6.000? Nije, brat, ti si bio ni blizu. Ništa, svaki ti čast onda. Tu smo sa... Strahinjom. Strahinja, slušaj ovako. Znaš šta radimo, prvo te pitam pitanje u ovom kanalu. A pitanje je koliko sad trenutno imam subscribera? 1.100.000. Malo više. 1.200.000. Tako je, znači bravo, to je to, si sad treba. Ostavite like ako ste mi znali odgovor na ovo pitanje. Tako da ostavite like da vidim. Da ti zapravo izabereš da li ćeš da pogledaš cenu Miša ili... Miša. Podloge, Miša. Ok, evo ga, brate Miš, zašto ti je rođendan, jel' tako? Da. Rođendan ti je danas, možeš da promašiš za 500 dinara, gore ili dole. Okay. Tako da, evo ti Miš, sad možeš da ga pogledaš, drži ga slobodno. Bukvalno poklon za rođendan. Aje, možeš ti to, verujem u tebe. 4.300. To? Manje, dosta manje. 2.200. 2.500, ali tvoje on, dva, svaka čast, brate. To je to, njemu je rođendan, tako da osvojio je svog Miša. Nice. Ok, ovdje smo sa... Urošem. Uroše, pazi ovako. Pitam ti jedno pitanje o meni ili mom kanalu i onda pogledaš cenu. Kako se zove najjača porodica na Balkanu? Rockfam. To vam, baci fam. Nice, ok. Ako vi niste deo Rockfam, ovo za sad subscribeujte za još ovakvih videa i ostavite like, to je to. A sad biraš da li ćeš Miša ili Podo. Miš. Sad moraš da pogledaš kutiju i da probaš da pogodiš koja je cena ovog Miša. Tvoja ako pogodiš. 6.5. Da, dosta je manje. Probaj sad da pogodiš. Imaš dva pokoše. Mislim još ovaj. 4.5. 4.300. Tvoje. Baci pet, brate. To je to. Znači ti si osvojio Miša. Mašu, želim da pozdravim mog druga Kristijana. Ćao. Snimat ću još ovakvih videa ako ovaj klip dođe do 60.000 lajkova. Znači 60.000 lajkova na ovom videu, ljudi. I sljedeći put ću snimati nešto sa još skupljim stvarima i možda podelimo neke pare, možda? Šta kažeš na to kamer, vade? Može. Ok, tu smo sa... Strahinja Miš. Opet Strahinja. Pitanje će da bude... E, može ovo. Kako si ja zovem i prezivam? Dejan Dražić. Svaka čast, doktore. To je to. Slobodno uzmi i pogledaj ovu kutiju sve okolo i probaj da pogledaš koja je cena. Ovo je podloga za Miša. Podloga za Miša. Ima kao što viš ovo tu sa strane svetli i možda umenjaš boje. Ako pogodiš, tvoje je. 1.200. Koliko? 1.200. 1.200? Malo više, bukvalo mini... Baš ono... Baš malo više. 1.300. 1.300? Aaaa, ništa je to. Okej, tu smo sa... Mihajlo. Znači ovako, pitanje je ono najjednostavnije ikad ali ne služa pogledaš, koliko je sad sati? Bukvalo, ako si sad pogledao telefon, moraš sad. Ne sam, brate, ne znam, čekaj, čekaj. Lupi, pravi da, sigurno znaš bilo. 6. I? 6 i... 7 i po. 6 i 7. Prihvatamo, prihvatamo, prihvatamo. Aj sad, imaš ti to buraz. Aj biraš, hoćeš da pogodiš svetliću podlogu? Podlogu. Evo, sad možda uzmeš, brate, da je pogledaš bukvalno kutiju sve. Nema cena, jel? Nema nigde. Šta misliš od prilike, koliko je? Ne znam, brate. Čekaj. Aj, probaj. Znaš koliko možda bude? Koliko može? 3 soma i... Ne, 2... 2 i 6. 2 i 400. Bure se moguće, bio si baš blizu, ali ništa. Na 500 bi ti možda i pristao. Pazi ovako, Marko. Treba da pogodiš koja je cena ovoga, ali pre toga te pitam jedno pitanje o meni. Jel može? Jel znaš kako se ja zovem i prezivam? Dejan Dražić. To je to, svaka čast. A sad treba da pogodiš cenu ovoga i ako osvojiš tvoje. Mislim, ako pogodiš tvoje je. Možda dve. Doktore, u dinar si je pogodio. To je to. Svaka čast, ovo je tvoja podloga, brate. Inače, za sve vas koji pitate, ovaj duks ovdje izlazi u februaru, tako da samo tišina reći vam nešto jako bitno oko ovog duksa. Vrlo, vrlo uskoro. To je to. Ovdje smo sa... Urošem. Pazi ovako, brate. Ovdje imamo najskuplju stvar koju delimo do sad. I ovo je Miša, ali ti možda biraš šta hoćeš. Verovatno ćeš da sad uro. Ovo je lagano, brate. Ovo moraš znati. Kako se zovem i prezivam? E, sad. Znaš?
Ja znaš? Dejana, ne znam kako se prezivaš. Zna neko od vas. Uletite. Kako? Tražiš. Evo, to ćemo računati kao si ti rekao. E sad, treba da pogodiš koja je cena. Koje pogodiš, brate, tvoja je. Znači, pazi. Da, naravno. Evo, jer u eurima ili u dinarima? U dinarima, znači pogledaš u dinarima koja je. 13.500. 13.500? Da. Au, pretjerao si ga, malo manje. Imaš još jedan pokušaj. Ajde, 10. 10. Ti si pogodio. Srećan drugi put. Ovde smo sa... Andrijom. Pogledaš cenu ovoj tastature i osvajaš ako pogledaš. Pitanje je sledeće. Ajmo, prvo pitanje, kako se zove mi prezivo? Dejan Dražić. Svaka čast, doktore, to je to. E sad, imaš ovde tastaturu i miša, sad biraš šta hoćeš. Kao, uzmi sobu novu tastaturu, brate. Či pogledaj... Ne, čekaj, čekaj. Znači, pogledaj prvo kutiju i, brate, vidi šta misliš, koja je cena te tastature. Imaš dva pokušaja. Prvi, ja ću ti reći da si blizu ili ne, i onda drugi da ubodeš. 11.000. Manje, nije 11. 7.500. Baš si bio blizu, ali nije to to. Ovde smo sa... Tomijem. Pitajte jedno pitanje o meni. Okej, pazi ovako sad. Pitanje je... može ovo, ovo je baš basic pitanje, moraš pogoditi. Znači, kako se zove mi preziva? Dejan Dražić. To je to, doktore, svaka čast. To je to. To je to. E sad, imaš ovde podlogu, uzmi je slobodno i pogledaj je baš dobro, ono, kutiju i sve. Ako pogodiš, koja je cena tvoja je? Šta misliš? Pa, rekao bi, pošto je Rampage kvalitetno, tako? Mogao bi možda oko 2000, da kažem 2000. Svaka čast! Ozbiljno, 2000, brate, to je to. Možda menja boju i sve to, tako da tvoje, brate, svoje si. Ozbiljno, okej. Ništa, brate. E, ovde smo sa... Milošom. Jedno random pitanje. E, si gledao u telefon sad nedavno? Ne. A, e, okej, pazi ovako, nemoj da gledaš. Nemoj da gledaš koliko je sad sati pravi da pogodiš ono u minut, bukvalno. U minut? Da. Sad jedno 7.28. Blizu, ali prihvatit ćemo, zašto 7.20. Tako da to je to. Svaka čast. E sad, pogledaš cenu ovih sluški, brat. E, uzmi ih slobodno, tako da sad uzmi proj da pogledaš. Cena je jedno... E, pazi ovo, sad kad kažeš, ja ću ti reći da li je više ili manje. Znači imaš dva pokušaja. 7.000. Dosta manje. Imaš još jedan pokušaj, dosta je manje, brat. 4.500. Aaaa, bio si baš blizu. Znaš koliko si bio blizu? Okej, okay, ovde smo sa... Teodora. Teodora, pazi ovako, da li me pratiš na YouTube-u i to? Da. Okej, okay, pitam te jedno pitanje o meni i mom kanalu. Ako to pogodiš, imaš šansu da osvojiš ovo ako pogodiš cenu. Ja može? Ma može, može. Može. Ajde. Ja ne znam da ću uspjeti da pogodim. Ajde, probat ćeš, ja verujem u tebe, znači. Ime i prezime. E, ja znaš možda kako se zove i preziva? Zoveš... Ajde, probaj. Zvonala sam Dejan. Dejan, tako da. Je. A kako se prezivam? Eto, ne znam. Drugarica. Ajde, lupi pa ako uspeš. Đorđević. Okej, okay, ovde smo sa... Nikola. Slušaj ovako, Nikola. Znači, e, imali smo to malo pre, me pratiš na YouTube-u. Okej, okay, pitanje je, koliko trenutno imam subscribera? 1.100.000, tako nešto. Malo više, baš jako si blizu. 150. Ja! Hoćemo da mu uvašimo ovo. 1.200.000, brate. Imaš ovde, brate, tastaturu. I sad, pogledaj bukvalno sve, pogledaj kutiju i to. Šta misliš, koja je cena te tastature? Ako pogodiš, tvoje je. 7.500. Čekaj, imaš još jedan pokušaj. Jako, nenormalno blizu. Malo više, bukvalno malo više, ako uspeš da pogodiš, to je tvoja tastatura. Minimalno više, 3, 4, sad. 8. To, doktore, tvoje je. 8K, brate, to je to, tvoja je tastatura. Ovde smo sa... Nikolom. Nikola, slušaj ovako, pitajte pitanje u ovom kanalu i onda za cenu. Znači, pitanje je... Čekaj, imam ja ovde pitanje. Pazi ovako, brate, ovo je malo teže pitanje. Kog meseca sam prešao 1.000.000 subscribera? Kog mesec? Da. Možda lupiš i možda i pogodiš, brate. Čekaj. Čekaj, je li bilo leto možda? Ne znam ja ništa, znači ti moraš da pogodiš. Otkad ja znam. Ako lupiš i pogodiš, znači i vrišta će sve. Da nije avgust. Jedan mesec si promašio, brate. Božidare, slušaj ovako, video si šta radimo, znači ja te sad pitam jedno pitanje u ovom kanalu da vidimo da li ćeš učestvovati uopšte. Znači ovako, kako se zove moja prva pesma na kanalu? Ne znam. Ne znaš? Ne znam. Šta onda, brate? Mihajlo, jel me pratiš ovako na YouTube-u i to? Dosta, dobro. Dosta me pratiš. Okej, okay. Sad jedno pitanje koje vjerojatno znaš, koliko imam subscribera sad? 1.200.000. 1.200.000, to je to, brate, svaka čast. Sad sam jedan prešao. E sad, treba da pogodiš koja je cena ove podloge. Slobodno je uzmi. Šta misliš, koliko ona košta? Ako pogodiš, tvoje je. 3.500. Manje. Imaš još jedan pokušaj. 2.500. Nije si baš blizu, ali nije.
Najdan Veljković. Ovdje imaš slušali se Znaš sve. Koliko sad imam subscribera? Ne tačno, ali ono otprilike. 1.200.000. 1.200.000, tako je, baci 5. To je to. E sad, pogodiš se novih slušalica. Ako to pogodiš, bukvalno tvoje su. Svi koji gledaju sada na... Znači, evo ovako izgleda. Pogledaj ih pažljivo i reci mi šta misliš, koja je cena njih. Ako pogodiš, tvoje su. Šta misliš? 5.000. Ne. Dosta manje. Znači, dosta manje. Imaš, ovo ti je posljednji pokušaj. Tako da probaj sada pogodiš. 2. Ali ništa od toga. Pazi ovako, Đole, ovdje imamo sluške koje možda osvojiš. Prvo ti pitam jedno pitanje uopšteno o meni. Ako to pogodiš, pogađaš cenu ovih sluški. Kako se ja zovem i prezivam, jel znaš? Dejan. Jel znate vi možda? Kako? Dražić. To je to. Evo, oni su ti pomogli, zahvali se njima. To je to. E sad, sljedeće pitanje, koja je cena ovih sluški? 3.000. Znači, bukvalno minimalno manje, baš? 3.000. Koliko? 3.000. 3.000, to je to. Svaka čast, osvojio si ih. Tvoje s... Milicom. Milice, slušaj ovako. Pitan ti jedno pitanje o meni. Znači ovako, pitanje je, da vidimo. Hoćemo jedno lako pitanje. Kako se ja zovem i prezivam? Zoveš se Dejan. A prezivam se? Ne znam. Hoće neko da mi pomogne? Da. Hoće da mi pomogneš? Da, Dražić. Dražić, jeste, to je to, svaka čast. A sad, idemo na glavnu stvar. Ovdje imamo miša i ti moraš da pogodiš koja je cena ovog miša. Znači, imaš dva pokušaja, prvi pokušaj, ako promašiš, ja ti kažem više ili manje. 1.800. Malo više, znači malo više, probaj da pogodiš. Oko 2.000. 2.100, tvoje miš, bila si baš blizu, tako da svaka čast. To je to. Osvojila si miša, baci 5. Nice. Ljudi, to je bilo tog klipa, ja se nadam da su uživali. Ukoliko jeste, razvalite sada like na ovom videu, bukvalno ga uništite. Ako biste želeli da snimam još ovakvih videa, podelili smo gomilu stvari sada uz pomoć Rampage-a, tako jedna velika zahvalnica njima sada. Kliknite ljudi ovdje kako biste postavili na Rockfam-a, najjače familijalnu kanu, ovaj duks će uskoro da izađe, vidjet ćete o čemu se radi u sljedećem videu, ćemo reći više o tome, a gore kliknite za prethodni video. Tako je, to je to. Vidimo se.